i sa ljudima koji predstavljaju zemlje koji još nisu članice Otvorenog Balkana, bilateralne sastanke sa Dritanom Abazovićem i Zoranom Tegeltijom i, koliko sam saznao, predsednica vlade Srbije Ana Brnabić uputila je poziv predsedniku crnogorske vlade da do kraja meseca poseti Beograd sa delegacijom vlade Crne Gore. Ono što je važno, uskoro mislim da će takav poziv otići i savetu ministara ili većeg ministara Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo o svim važnim temama. Ono što jeste novina danas i sa Atlantskim savetom sa kojima smo bili na sastanku, sinoć sam pokrenuo ili pokrenuli smo tu ideju oko pravljanja radnih grupa, timova koji bi mogli da analiziraju situaciju u kojoj se nalazi ceo region i kako možemo jedni drugima da pomognemo po različitim pitanjima. Dakle, i na leto kada su u pitanju energenti i hrana i požari eventualni gde se pojave ili, ne daj Bože, poplave. U svakom slučaju da sarađujemo mnogo bliže, mnogo tešnije, da pripremamo veliki sajam vina, hrane i turizma u Beogradu i pre toga da se još jedan put vidimo da li u Vranju, Leskovcu, negde na jugu Srbije, to bi mi bila želja da dobro pripremimo to sve i da gledamo kako da pomognemo građanima Otvorenog Balkana, svih naših zemalja, zajedničkim pristupom rešavanju problema. Mislim da je to važno za ljude, sprema se, dobro je da je Francuska odustala od remonta 7 nuklearnih elektrana, jer će to deflatorno da deluje na cenu struje, ali i ohrabruje će pred predstojeću zimu u celoj Evropi, što je od velikog značaja, ali naravno mi ćemo svi imati probleme i vidjet ćemo kako i na koji način te probleme ćemo uspjeti da rešimo. Kada smo zajedno, onda smo mnogo, mnogo jači i mislim da je to važna poruka koju smo danas uputili. Izvolite, ako imate neko pitanje. Gospodine predsjedniče, vidimo da svi su mahom govorili o strahu o tome kako će izgledati ova predstojeća zima, pa su praktično i ustavno podržali vaš predlog koji ste sinoć izjavili. Možete malo da objasnite kako bi to izgledalo? Te radne grupe koje bi se formirale, oni bi međusobno, ukoliko bi Albanija zapalilo tokom zime jednog dela energenata ili pšenice, onda bi Srbija mogla da priskoči u pomoć ili kako bi to konkretno izgledalo? Pa mogu mnogo stvari da vam kažem. Kako god, Srbija ima najviše hrane i dobro je da mi možemo da pomognemo svim ostalima i da oni budu sigurni da im neće nedostajati osnovnih životnih namirnica, dakle, to su pšenice, kukuru, suncokre, što znači brašno, ulje, šećer, svega toga Srbija ima u dovoljnim količinama, ne samo za nas. U svakom slučaju, za Otvoreni Balkan, Crna Gora nije velika po broju stanovnika, tako da nije problem. Naravno, imamo naše obaveze i prema Bosni i Hercegovini, prema Republici Srpskoj kao delu Bosne i Hercegovine. To oko hrane takođe može da bude problem zbog špekulativnih radnji uvek, zbog nekada niskih cena. Da bismo sve to umeli da rešavamo kao potencijalni problem, mislim da je važno da formiramo te radne grupe i da se protiv toga izborimo. Ne da mi damo ulje, a to ulje se pojavi u Turskoj ili se pojavi u Holandiji. Ili vam se pojavi brašno u Italiji. Nije fair onda prema nama. Zato što smo mi mogli da zaradimo taj novac prodajući po višoj ceni te proizvode. Dakle, to su stvari koje možemo radimo zajedno. A da svim građanima u našem regionu obezbedimo da ima dovoljno hrane. Sa druge strane, mi već sada sa užasom gledamo na to šta će da se događa oko energetike. Jer zamislite sad da idemo, kao što ovde vole kažu, worst case scenario, najgori scenario za sve, da iz bilo kojeg razloga Rusi prekinu Evropi, ne nama, Evropi, dotok gasa. Ili neko ne plaća u rubljama, ili eto, neće više, imaju mogućnost. Da se to desi. Mi ne možemo da uvozimo rusku naftu koja je 31 dolar po barelu jeftinija danas nego Kirkuk. Zato što ona mora tankirom da dođe do luke Omišalj i odatle da ide jadranskim naftovodom, bivšim jugoslovenskim naftovodom, jadranskim naftovodom do Pančeva. Gde mi u rafineriji možemo da prerađujemo naftu?
u dizel, benzin i sve ostale naftne prerađevine. Dakle, plaćamo mnogo više. U nedostatku gasa cena električne energije vam skače na 320-350 evra po megavatu, što je pakao za sve. U tom trenutku nema više struje ni u Švajcarskoj dovoljno, da ne pričam o svima nama ovde, i više nemate odakle ni da je uzmete. Kad nemate gasa, onda gasne elektrane ne mogu da radi, ne mogu da vam nadomešćuju. Zamislite, nemate dovoljno gasa, pa ne možete termoelektranu toplanu Novi Sad ili termoelektranu toplanu Pančevo da snabdete, gde trošite 2,7 miliona kubnih metara gasa dnevno zimi, ali umesto toga morate da proizvedete nove megavate. Kako da ih proizvedete kad nemate, ne možete da iskopate toliko uglja, a treba vam zimi 95.000 tona uglja, možete da kopate 70.000 tona uglja. U takvim uslovima, imate li u Banovićima još uglja? Dajte nam još toga. Sarajevu fali gas. Evo vam gas, ljudi. Mi smo nešto sačuvali u našim skladištima, znamo da vi nemate. Evo vam to, dakle, uzeo sam taj primer. Sa Crnom Gorom imamo veliku vezu hidropotencijala, mi, Republika Srpska i oni. To je za balansiranje energije veoma važno, da možemo da progutamo više obnovljivih izvora energije i da sve možemo kapacitete da ubacimo, da pravimo električnu energiju tokom zime. Dakle, Makedonija treba, Severna Makedonija, izvinjavam se, treba da gradi na Vardaru velike kapacitete u budućnosti. Mi smo zainteresovani da zajedno sa njima razmatrimo i učestvujemo u tome. Ako su oni zainteresovani za bilo koje kapacitete u Srbiji, poput Bistrice i Đerdapa, spremni smo to da razmatrimo. Dakle, hoću da vam kažem, kao što vidite, milion stvari ima o kojima možemo i moramo da razgovaramo. Bukvalno milion stvari. Niko od nas nije samodovoljan. I svi smo sa različitih strana i zbog različitih stvari u problemu ne svojom krivicom. Nije za to niko od nas kriv zbog rata u Ukrajini, niko. Nikome na senku nismo stali. Ali da li će biti svakako jedno od najtežih zima, hoće. To nije razlog za paniku, ali je to razlog za težak rad, to je razlog za ozbiljne analize i ne zaboravite ključni faktor. Će vam u svemu tome biti financije. A kako ćemo mi to sve da finansiramo? Jer zamislite samo jednu stvar. Da trošite, da kupite milion kubnih metara gasa po ceni od 5.000 dolara. To vam je, ljudi, 5 miliona dolara dnevno. Samo milion da treba dodatno da kupite koje po nije potencijalno. Zamislite, kupite po 5 miliona. To je 25 miliona dolara dnevno. Puta 30 dana 750 miliona. Puta 3 meseca 2 miliona 250, ako sam dobro izračunao. 2 milijarde, izvinite, 2 milijarde 250 miliona. Ko će to platiti? Ili da uradim računicu za Sarajevo? Koliko ako kupi milion dnevno, koliko je to kubnih metara gasa, odmah milion evra. Pa puta 30 dana po toj ceni, ako je 1000, ako je 5000, 5 miliona. Pa puta 30 dana 150, pa puta 3 mjeseca 450 miliona. Ko će to da plati? Ili da ostavite građane da se ne griju? Zato sad pumpamo naša skladišta, upumpavamo gas da bismo nešto sačuvali za zlu ne trebalo, za ne daj Bože. I sad će neko nas pita, pa što trošite pare? Pa zato što nećemo da imamo ništa ako sad ne potrošimo pare. Ono što je za Srbiju jedna relativno dobra vest, to je da je naša stopa javnog duga ovde u regionu najniža. A vi ne možete da izađete na tržište. Očekam rezultate. Mađari su danas izašli na tržište finansijsko. Čekam da vidim pod kojim uslovima su dobili pare i koliko su para uspeli da dobiju. A reč je o vrlo uspešnoj zemlji, o dobroj zemlji. Kao što je Rumunija, pa ste videli pod kakvim uslovima. Čekam da vidim, zato što svi hoće sad izlaze na tržište. Mi to rešavamo kroz private placement, jer smatramo da su loši uslovi na tržištu sada. Ali će pare da budu dodatni problem, jer će pare da se troše kao netragom će da nestaju na energente i hranu. Kao netragom. I to je nešto, zato hoćemo što pre da napunimo, da krenemo u pumpavanje ovih 500 miliona kubnih metara u Mađarskoj. Danas, na današnji dan, već imamo 197 miliona kubnih metara u Banatskom dvoru, u našem delu, u srpskom delu, dakle, 197 miliona kubnih metara. Ali vi morate znati da mi ne možemo da povučemo više od 5 miliona kubnih metara dnevno. Dakle, ne možemo da ispumpamo, da ubacimo u gasovod, u sistem. Tako da sad imamo iz dva skladišta,
iz mađarskog dela možemo po 6, ukoliko imamo dovoljno rezervi gasa, iz našeg 5, to je 11 miliona. Naša potrošnja je u januaru, februaru 14 miliona kubnih metara. I sa sve to treba da rešite. I u sve to treba naćite pare. Jer samo ovo što ćemo s Mađarima da napravimo i da potpišemo ugovor je više od 600 miliona evra, koje morate brzo da finansirate i da rešavate. S podrškom mađarskih prijatelja verujem da će to biti na najbolji način urađeno, ali vam samo govorim o koliko ogromnom novcu je reč samo da bismo se pripremili za zimu. Izvinjam se, još jedno pitanje. A kada je u pitanju nafta, s obzirom na ove sankcije i na, preko Jadrana ne može da se preveze nafta, da li to znači da... Može nafta da se prevozi preko Jadrana, samo da vi razumete. Ali ne Rusa. Ne, polako. Može da se, nije problem tu, problem je za Janaf taj što ruska nafta mora da mu dođe tankerima. Da mi imamo vezu, kao što je imaju Mađari, samo preko cevovoda, odnosno naftovoda, onda ne bi bio problem. Jer oni imaju družbu, kako se već zove. I oni dobiju preko cevovoda, a sankcionisano je samo ono što dolazi tankerima. A mi ne možemo da dovezemo drugačije nego da dovezemo tankerom do rijeke tamo rusku naftu. I onda je oni prime i ubace u Janaf i mi je dovedemo u Pančevo i onda naša rafinerija to radi. To je jedan... A ne samo zbog troškova prevoza. Cena će svakako da skače. Već sad vidim predviđanje će da ide između 150 i 170 nafta po barelu. Ali ne zaboravite, potrošnja će biti ogromna i potrebe velike. Možemo da uvozimo samo Kirkuk naftu, a sa druge strane tek čekajte da vidimo sa čim ćemo mi još da se suočimo. I šta će donesu neki sledeći paket sankcija. Jer vi imate sad, postavlja se jedno pitanje o kojem mi moramo razmišljamo, niko drugi ne mora, rafineriju kod nas drže Rusi. A šta radimo ako se pokvari bilo koji deo? A morate da uvezete sa zapada bilo koji deo, oni kažu ne damo sankcije. A šta radimo tada? Da uzmem, skočim na glavačke, vidite, moramo i o tome razmišljati. O svakom detalju. Samo vam govorim koliko je to komplikovano i koliko je teška situacija. Neki drugi, mi nemamo toliki problem s parama koliki imaju drugi. Srećom, zahvaljujući dobroj politici, velikim investicijama koje dolaze u našu zemlju, zahvaljujući sigurnosti koju smo uneli s dobrom fiskalnom politikom i time što nismo do maksimuma povećavali plate i penzije koliko smo mogli da se dodvoravamo ljudima, nego smo čuvali rezervu. Tako se ponaša ozbiljna država. Tako se ponaša država koja čuva sigurnost za svoje građane. A ne dodvorava im se. Imamo pare. Šta da radite? Šta da radite ako dođete u sve ovo, ako vam se sve ovo loše spoji? Čekam sad da vidim kako ćemo da dovedemo ove helikoptere koje kupujemo za požare. Su najbolji helikopteri na svetu. Sad da li će da nam daju da ih uvezemo, ne uvezemo, Bog će ga znati. Šta je s ugljem za Kosovo? To je tema o kojoj smo, vidite kako ste to postavili pitanje, to je jedna od tema o kojoj sam razgovarao i baš smo tu temu napravili. Mi smo bili spremni da ponudimo čak u barteru da napravimo sa Prištinom, dakle da mi uzmemo značajne količine kvalitetnog lignita, a da isporučimo struju. Ako nećete tako, možemo parama, nikakav nam problem nije, sve možemo. I spremni smo da razgovaramo o tome. Da. Ne bojim se time. Stvarno, nemojte da se ljutite, gospodine Aliju, ne mogu da ulazim u to, zato što Open Balkan je priča ekonomska o kojoj mi treba rešavamo naše probleme, a ne mogu da se nadgornjavam sa tim, jer je za mene Priština, za vas je Kosovo, tako da lignit i struja nemaju mnogo veze sa tim. Moramo da živimo i jedni i drugi. I jedni i drugi od toga mogu da imaju koristi. Mogu. Hoće, hoće, neće, neće. Kupili smo u Banovićima 100.000 tona, nama to dopunski znači za 5 dana tokom zime. Jer mi 70.000 tona iskopamo, po 20.000 moramo da dodamo, dakle tih 100.000 tona nam znači 5 dana tokom zime. Kupujemo od Bugara, kupujemo od Rumuna nešto, kupujemo od Grka nešto, kupujemo na sve moguće strane. Sve što nam padne na pamet, sve kupujemo. Sve što mi nemamo. Ne znam, mi smo danas o tome razgovarali. Tek ćemo, verujem da ćemo sesti da razgovaramo sa njima po tom pitanju. Nemam nikakav problem sa tim. Kao što ćemo da razgovaramo sa svima drugima i oko struje i oko svega. Jer mi, ono što mi nudimo svima kao apsolutnu sigurnost za sve, to je hrana.
jer je niko nema dovoljno u dovoljnim količinama sve nas. Niko. I mi smo spremni svima to da ponudimo. Niko neće imati ni gasa toliko koliko ga mi imamo, ali nas sankcije ubiše. Tako da ćemo biti u ozbiljnom problemu. Bićemo u ozbiljnom problemu i to možemo samo zajednički da rešavamo. Pomenuli ste juče da ajde, znate za problem da građana, da kreće turistička sezona, makoliko da je kriza, znate na to, naravno, ljudi će da putuju. I tu čekanja su duga, jako je objedinjen ovaj prelaz na Tabanovcima. Da li ste nešto razgovarali? Mi sad pre svega smo razgovarali oko, i tek ćemo da razgovaramo, dakle, pre svega smo razgovarali oko ovih autorizovanih, kako se to naziva, ekonomskih operatera. Oni prolaze dobro, oni prolaze bez granica, to su veliki proizvođači i trgovci iz sve tri zemlje. Oni prolaze odlično, oni su zadovoljni. Moramo da nastavimo, da vidimo, da ne žurimo, ali da ipak širimo taj broj tih autorizovanih ekonomskih operatera. To je važno za naše privrede, za njihove operativne troškove i za sve drugo. Da, morat ćemo da uradimo nešto po tom pitanju, da pokušamo da do 1. jula završimo, da napravimo taj jedan kontejner. Mi smo spremni čak i sami da ga platimo u potpunosti, da imamo jedno mesto i da to brzo ide na Tabanovcima i ka Severnoj Makedoniji. Jedna traka pravo za to. Da. Ako ima Evropska unija, što je Open Balkan. Da, radit ćemo na tom. Već smo to postavili, ali nije dovoljno dobro zato što imamo dva mesta. Za kao što vidite, ja se bavim konkretnim stvarima i konkretnim životom običnih ljudi kao i Dimitar Kovačovski i pokušavamo to da rešimo. I pokušat ćemo da to rešimo u narednih mesec dana, da ljudi stvarno osete da bar tu granicu prolaze bez problema. Kao i granicu između Severne Makedonije i Albanije, jer veliki deo naših turista kolima ide preko Severne Makedonije i do Albanije na more. Tako da, vidjet ćemo. Izvolite, imali još. Mi Albanija smo sve završili po tom pitanju, samo je Severna Makedonija da završi to u legislativnom smislu i ja verujem da to od, ako bi možda bilo preterano optimistično da kažem od 1. septembra, onda od 15. 20. septembra da bude u potpunosti sve prihvaćeno, sve usvojeno i sve provedeno u delu. Jer ovo nostrifikacija diploma, prihvatanje diploma ima smisla samo ako ovo sa radnim dozvolama završimo. Onda to ima smisla da priznajete nečije profesionalne sposobnosti, nečije zanimanja i da jednako može da radi u Beogradu kao u Ohridu, kao u Tirani i svakom drugom mestu. E, to je to. Ovo inicijativu su predsjedniče podržali Vašington i Brisel, ali imali smo izjavu... Pa kako, ko u Briselu? Ajde da mi ne budemo... Dobro, samim Briselom Olivera Kelly ovde nekako se čita da je... Jes, pa ga napao Deutsche Welle danas. Sergej Lavrov, šefa ruske diplomatije, danas je napao ambasador Amerike, koji je takođe ovde, rekao je da njegova izjava o tome da otvoreni Balkan Rusija podržava, to je srpska inicijativa, kaže da te izjave su tačne, već sarkastične. Pa kako vi vidite tu ocenu? Imamo ćete da postavim i ostalo pitanje pa da vas pustim da odgovorim. Pa me pustite, da. Da. Moje drugo pitanje dolazi iz Hrvatske. Njihovi mediji se bave, naravno, vama. Ali i kod vas nema ovako smešnih konferencija, jel? Ne znate kako je to nas. Ne znam, dobro, ne znam. Hajde. Kažu da Rusija neće propustiti da ima taj uticaj u Srbiji, da taj uticaj bude jedin u Evropi, iako vi želite te neke beneficije iz Brisela. Takođe, njihov premijer kaže na njihovu godišnicu diplomatije da da ne razume države koje nemaju svoj stav, ja verujem da misli na Srbiju po pitanju Ma ja mislim da ona na svoju zemlju misli. No dobro, da, ajde. I posljedno pitanje, Radio Slobodna Evropa objavila danas izveštaj, u kojem se kaže da je Dragan Đilas... Čiji izveštaj? Ja mislim da je to izveštaj evropskih obaveštenih službi. I kaže da je Dragan Đilas vaš trojanski konj, pa jeste li? I šta je sa onom opozicijom za koju kažu? No, poslednje pitanje koje evo kažem, uvredljivo za te ljude koje pominju,
meni je to sve nevažno i bez veze. Ali to vam govori kakvi su njihovi odnosi unutar opozicije, jer je to pisao neko iz nevladinog, odnosno, ajde, da ne govorim, ili političkih protivnika unutar opozicije, gospodinu Đilasu i desničarima. Dakle, mogli biste i da pogađate i da ne promašite iz kojih političkih stranaka, ali šta to mene briga? To su isti oni ljudi koji su do pre neki mesec govorili da jedina stvarna opozicija ne učestvuje na izborima i tako dalje. Sad su promenili priču. Kad bih čitao svaki izveštaj i verovao svakom izveštaju i svakoj reči, odavno bih prestao se bavim ovim poslom. Nemam poseban komentar. Što se tiče Hrvata, ja mislim da su za jednu stvar u pravu. Najbolje je, odnosno, najbolje je da imaš svoje stava, najgore je da nemaš svoje stave. E kad mi budete pokazali u čemu su svoje stav imali, osim u negativnom odnosu prema Srbiji i srpskom narodu, ja bih voleo da čujem za taj stav. Ali ne da to bude stav čopora, nego da bude njihov stav. Samo mi jedan kažete po bilo kojem pitanju. Znate li ga? Po bilo kojem pitanju. Ja ga nisam zapazio u poslednjim decenijama. Što se tiče, šta je još bilo pitanje? To me ne interesuje. Ajde, pustite gluposti. Šta oni pričaju? Što se tiče Otvorenog Balkana i reakcija svih ljudi, čija je inicijativa, želim svim ljudima da kažem, to je inicijativa ljudi odavde, inicijativa ljudi iz regiona, to je naša inicijativa, to je naša želja da sami odlučujemo o svojoj sudbini, da sami odlučujemo o svojoj budućnosti. Super su svi sa strane koji podržavaju, koji ne podržavaju, svi imaju pravo na svoje stavove i na svoje mišljenje. A za mene je jedino važno da ljudi koji žive ovde na Balkanu tu inicijativu podržavaju. I da razumeju koliko je značajno da se povezujemo, koliko je značajno da možemo da razgovaramo, koliko je normalno da razgovaramo i da razmenjujemo i drugačije stavove i drugačija mišljenja, ali da znamo da smo jedni drugima potrebni i da ćemo jedni drugima da budemo najbliži u svakoj nevolji koja dođe. I da jedni drugima treba da gledamo kako da pomognemo. To je suština inicijative Otvoreni Balkan. A politička prepucavanje, čija je to zona interesa, ovo je zona interesa naroda koji ovde žive. I Balkan treba da pripada balkanskim narodima. I ja znam da to nikada velike sile nisu htjele da dozvole. I uvek bi govorili kako je najveći interes balkanskih naroda ono što je njihov interes. A mi govorimo da je interes balkanskih naroda ono što je naš interes. Ono za što mi treba da se borimo, ono što je interes Srba, Makedonaca, Albanaca, ono što je interes svih ostalih koji nam se budu priključivali. Dakle, to treba našim interesom da se rukovodimo. Našim životima, baš vam briga za tuđe interese i super, hvala svima i ne hvala svima koji podržavaju ili ne podržavaju. Teško je srušiti danas Otvoreni Balkan zato što postoji velika podrška u svim našim zemljama, u sve tri zemlje i sa druge strane, ne možete vi sad odete, kažete Edi Rami, e, ajde, zađi iz Otvorenog Balkana. Ne postoji ta sila koja može ga natrati. Dođite kod mene i mi kažete, izađi iz Otvorenog Balkana. Pa rekao mi ovaj iz ove zemlje strane, rekao mi ovaj drugi. Aj lepo, putuj. Putuj, igumane, ti svojom trasom, a pusti nas da ostanemo ovde. I nema tu velike filozofije. Tako da, vrlo smo čvrsto opredeljeni da čuvamo mir, da čuvamo stabilnost, da čuvamo svoje zajedništvo i zajedničku brigu za budućnost. I zato Otvoreni Balkan niko ne može da uništi. To je inicijativa za budućnost. Hvala. Ajde, Dragana, poslednje pitanje, pošto moram da idem i imam ovu zvaničnu preskonferenciju. Kako samo, pa malo pre Dragan Amazović održao konferenciju, bio je vrlo pozitivan kada je reč o Otvorenom Balkanu i to se stekao se utisak da bi Crna Gora mogla da bude sledeća država članica, međutim, jedna od prepreka, kako i sam rekao, jeste izručenje Svetozara Marovića i nada se da će o tom imati prilike i u budućnosti da razgovara sa liderima Srbije. Vidite, interesantno, meni to nije rekao, iako smo imali bilateralu. Nije on. Ne. A da li postoji mogućnost da Srbija takav ustupak napravi, ako je to, recimo, uslov za članstvo? Ja ne mislim da postoje takve stvari koje sa bilateralnog nivoa se podižu na nivo inicijative Otvoreni Balkan. Ali ja razumem potrebu da govorite za svoje medije i da onda tako nešto pričate. Kad bih vam ja govorio kakve mi sve zahteve imamo prema Crnoj Gori, od odnosa prema našem ambasadoru, svemu drugom, pa kao što vidite, nikada to nisam pomenuo. Zašto ja nemam potrebe da se pravdam bilo kome? Zašto neću nikome da se izvinjavam? Kao što sam rekao i danas, ja da se pravdam i izvinjavam nekom iz Evropske unije što mi pravim Otvoreni Balkan, se pravdam
Rusima, Amerikancima ili bilo kome, ne pada mi na pamet. Pravimo to za sebe. A vi hoćete da dođete, dobrodošli. Nećete, nemojte. Niko neće da vas tera, niko neće vas primorava. Vaša stvar, pridružite se kako hoćete. A to da svako ističe svoja bilateralna pitanja u Otvorenom Balkanu, mi to ne radimo. Ali vidite, nama je Otvoreni Balkan doprineo tome da smo mi sva bilateralna pitanja gotovo rešili u međusobnim odnosima. Bez uslovljavanja jednih drugih. Došlo je samo od sebe. Stvarali smo veće poverenje između Beograda, Skoplja i Tirane, veće poverenje iz godine u godinu i gotovo da nemamo bilateralnih problema. Gotovo da nemamo bilateralnih problema. Ja mislim, nevjerojatno da mi nemamo ni jedan... Ne, pa kažem, osim stava prema Kosovu, dakle, mi nemamo ni jedan bilateralni problem. Problem koji se tiče nas, a ne nekog... A ne nekog još. Tako da, u svakom slučaju, pozdravljamo opredeljenje Dritana Abazovića, hvala mu na tome, dobrodošao u Beograd. Prilika je u Beogradu da govori o svemu tome, o svim tim temama. Siguran sam da će pored onoga što ima onda izgovori kao zahteve i čuti mnoge druge zahteve, ali ne na ultimativan način i ne samo za beogradske medije na bilo koji način, već... Mislim da ovo sada nije bio ultimativni već, zahtjevi, kao jedan od problema u odnosu. A kako vama s RTS-a uvek padne samo te stvari na pamet, a nikako vam ne padne na pamet ono što bi Srbija mogla negde da traži. Nego ako može, svi udrite po Srbiji, to je to. To je nekako... To je nekako... To je nekako... Ma jok, ja nikad ne tražim ništa. Mi smo zemlje volje koja je naučena već decenijama da je svi lupaju po glavi kad stignu, pa valja tako treba se nastavi. Ovo je bilo pomalo sarkastično, izvinite zbog toga. Srbija brine o drugima i gleda da čuva ugled i obraz drugih tamo na onoliko koliko i njima ne da udara po našem obrazu. Hvala vam, srećan rad.